sa jednom bolestom i nogu. Hoće on za kopću mi na drugom. Gornji samo, a? On je na drugom. Neki kamilar. Evo kod mene. Ja ne valja. Ja mu zovem. To nije naš. Ali ovo nešto rade, može postoji, treba i to nešto. Ti mantije. Biće, ja duže tako. Moj djec. Jako voli, već to promeni. Gospodi pomiluj. A najbolje ti biješ kome se rekao, on će mi poslušati, ajde ovo me kaže. A znaš ti On će ne poslušati, jako neće te nas prvi vrti, vidi. gospodin, prvi episkop poslije gospodin. Ja mislim ti si i rekli, dok ulepeo, on će ponositi da Aj, me. lepo je. Ja sam ti glup, oče, metno aparat. Nije valjda. Evo na levu. Da neće da razgovara. Čuvaj. A? To. Čuvaj me sad da. Ja čujem Bog. Ajde naprijed. Molitvami častite taši Gospodi, se Hriste Bože naš pomiluj. To su jošanski kaluderi. Slušaj, čekaj. Jošanski kaluderi. Mati, ako smo najavljeni, Javljam se naravno. ako smo najavljeni, onda ja ću da blagoslovim i idem dalje. Ako nismo najavljeni, rekli su da stiže za nekoliko sekunda Marica. I sve nas trpa, a gdje će nas odvede, ja ne znam. Ja se vraćam odmah. Nema vraćanja. U Maricu pa ćete vratiti. Crna ti goveda. Da su crna goveda, ne znam, ali u Maricu ćete vratiti. Ne, najavljen to se To mi niko nije kazao. Sad ja pitam to, ne? Ovaj kaže, ja ne znam. Pa naćemo tu je negdje, nismo smjeli da mu kažemo, ako kažemo pobeće, sad Će pobegni, ja. Sad ovako bolje će ga pa naći. naćemo. Tvoja blagodatna Marije, Gospod s tobою, blagoslovena ti žena i blagosloven očeva tvojego, jako spasa rodila je ti dušna ti. Bolje. Nema svetla, ne? Nema. Možemo sva stvari ovdje.
slika i ovaj ikona. Hoću. Ove freske gorske. Sa kamenom. I kod nas nestaje struje. Blagovoljenija Božija, prenoženije i čelojeko spasenija, propojedanije. Slavi Božija sudjeva, javljajeća i Hrista se predvolješaje, koji mi vele glasno pozopir. Radujte spasenia Svetitelja i spolenije. Vjeramet predošetve na gora i zemlja vete ne priroda.
i sva vremena. Amen. Slava ti, Gospode, što si dao da se nas, braća, u Đoševicu sakupimo, da posvetimo ovu svetinu. Blagodat i slavu, njemu slava, njemu hvala. Caro nebesni, majki, presvetli Bogorodici. Da. Ne. I zato je Gospod uglasio sve ljudsko, da nema svetla, da on samo sija, da se vidi njegova ljudska. Da vidi? Kako je tek bilo kad ste bili mladi, kad ste pevali ovako? Imam nečim ovaj... Ima. Živice. Eto, Adam tam, na grob, jel? Da, na grob. Jedno ovdje na ovdje. Gospodi. Čas ovako, čas Eto onako. ti sad kamere. Jeste. Znači nema sad ovako, sad onako. Nije rođen im. Evo, rekli smo on tamo kod njega, a viš on je veran čuvar. On ide, nije siroma, nego moj lepi anđeo koji služi da bude anđeo. On ide i mene i vodi me, rekli smo tako. A njega da pomogu, ako on je zdrav, hvala Bogu, a da bude uz njega, lepo je da bude. Znači otac Sava da bude zadužen za oca Serafima. Jer on je mlađi, ovaj je stari. Ja sam stari, ovaj je mlađi. To lepo sam podelio. Jeste. Čuvaju dva starca sa dva Jest. mlada. Ono je Amerika, a ovo je Srbija. Gospodi pomiluj. Ovo je Kanada. Ovo je Amerika, Kanada. Kanada, da. Chicago. Ja se rečem Amerika. Amerika, Kanada. Sve vi u Ameriku. I Srbije, Da. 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 Dobro. Slava. Nek sve znade, nek sve poimade. A ne samo tako. A ne samo tako. Gospodi pomiluj. U ovome domu sada moja braćo draga, u ovome hramu sada moja braćo draga, bez Hristove nauke dopali smo na muke, svako svoje jade broji i u strahu stoji. Svako svoje jade broji i u strahu stoji. Bez Hristove nauke dopali smo na muke, svako svoje jade broji i u strahu stoji. Ja sam bio sretan prvo Imam ja, ali ne mogu. kad sam čuo ovo, ali je ovako, ali sam 95% nisam verovao da će da pusti Gumanija moga, Herima Serafima. A rekao, ako ga pusti, morat će se zemlja prevrne. Ili će zvuči zemljotres, neće se prevrne, ali veliki zemljotres da bude. To je zahvaljujući bratu Vlastimiru. Jest. Vlast. Neko ima, znači ja znam da... Bogu. Gospod je to uredio sve kako treba. Gospod. Jeste, ba. To su moliti Filipeji, oni to želeo i trošili, ali... Jeste, da znaš da Ja je sam to. želeo I da nisi ni dobro. Gospode, slava tebe, hvala za sve vekove i sva vremena. Hvala Mati Gumani sa njenim sestrama, imali i uvek služi, a njih Gospod služio zdravlju i ljubavlju njegovom. Ali snimao tebe sad koja si donao. I ovo, znaš šta? Ja ne... Mati blagoslovio, Slušaj, da oprosti. poneseš vodu, Mati, i kocku šećera. Ja sam skoro neki dan sam razgovarao s njom. A ovo, to... Ej, dužna si mene da ovo isto. Da se to mora, da ne uradi svima pojedem. Mora. Moje plašt.
A kako ste nešto vezivali, odvezivali, kako te da umire otac sina? Umre, jer kaj da ga veže. I hoće da iskoči iz sobe. Da ga ponapolje, kaže, otišao napolje i umro i ja nisam vodio računa. I uvatim konopac pa ga lepo veže. Uđe tubre, ja brzo pomisli, sad ako dođe neko kaže ovaj veza, ovaj kod nas dobra, ja brzo odrešuj. Kad on opet čuni, opet veza. Moja lepa duša rajska. Joj, nakon čega... Ja sam imao stvarno... On ovako lepo izgleda. A da znaš kako ima napade. Ja jesam bolestan. Da mi je dao Gospodu jesika. Da njega slavi. Od ovoga neopita. Kaže mene, moj oče neopita, ti prekura, ali ja ne mogu, mene dušu vade na igru. Ja dan plači šta mi sve izgovorio. Kaže, nemoj bre, pusti to baži. Mnogo sam mu rekao savjeta da dobro je što sam te vidio, znaš kako mi se laže. Pa znam po meni čoče, nemoj tako pusti to sve. Nemoj da tovariš u sebi ono što možemo. On je operisao u Kragujevcu. Otac Georgij. Čega priti? Od raka. Crevo i tekli ovako. Kaže, ja ne maram na čudovno, ali me žao za ovu decu malu. Za decu malu. Ima rak. Deca mala i sve. A ja kažem to za mene. To je zapravo ovaj rak. Da. O, Gospode moj lepi, tebe slava, tebe hvala, sve veko. Nema te goće. To je pametna duša. Pa znaš ti ko je bre on? On je car Salimski. Zemlja drti pred njim. Car Salimski bre. Znaš ti ko je car Salimski? On je preteča Hrista, Gospoda Hrista koji treba se javi. Ej, to nije neopisan. I komu je dao ime? Nije pogrešio. Vata ti ima On kad nešto naumi, to ti je besa. Beži od njega ako je ljud. Beži, vataj zakon. Na vreme. Ne hoćeš. Ako je vaša... to snimaš, šta govori? Pa ja nek snima, ja govorim, jel nije tako, ja. Da. A kad je raspoložen, Ali on je jak. Goj, Melchizedek. Kada vam jak, hoće ti pomoći, hoće ti izraditi se, hoće se. Pa daj mi vredniji čovjek od njega, ne Ali, postoji. pa to komu to da Gospod? To je vreme. On ima svoj talent. Znao to stavo, jao. Da ti cenek njegovo ime. On kaže, znaš šta kažu još sad kaže? Ajde vi, molite se Bogu, kaže, a ja ću da radim i za meni, za vas, kaže. Tako kaže. A znaš šta je rekao kad sam ja prvi put dolazio ovdje posjetio? Kaže, znaš šta je Filote? Ajde se skupimo svi jošanički kaluđeri i svi da se vratimo u Jošanicu. Tako je to. Najljepše da je to moja ideja. Ja. Moja ideja isto. Hvala Bogu. Hvala sestrama koje su spremile. To bi najbolje bilo na nas da se skupimo lepo i jedan manastir, tako, ne može još niče koji bilo, evo imamo li par. I da izberemo koji će da vodi manastir, koji će voditi. Da izvlačiti šešira. I šešira da izvlači. Ne, izberemo, ima pravo da glasa, brate, kad ima više od 4 člana, predlože 2 i izbari. I koga oni predlože, izberu i vladika je dužan. Vidiš ti? Aj, Gledaj, ako ko zna šta je koza, šta je rog, to ja i nas dvojica znamo. Nisam bio u Ameriki, ali Amerika i Kanada to je sve isto. Još nije šija nego vrat, je li tako? Ja isto. Da vam. A koliko si bio u Kanadi? Koliko sam bio? 100 godina. Vojna tajna. Pogledaj. I ja njemu kažem ovako, vidiš, ja sam ostavio tamo, došao sam ovdje, nisam došao ovdje način, došao sam nešto da uradim, ništa uradio nisam, ako to je tako Gospod, to je njemu slava njemu. Kaže ovako, ajde kad si već sad došao, ajde, evo, gdje ti hoće, gdje on hoće, nek izabere manastir i ja ću da dođem, ja ću da mu služim. evo svi idemo sad. Ja ću budu služiti. Ti kaži ovako, treba ovako, ako može, ako ne mi će dure, ima jedan manastirčić, evo, da se zna da sam ja iz Kanade se vratio, a ti iz Amerike i da damo primjer. Gospodi pomiluj. Da damo primjer i ko hoće se pridruži, hoće. Prvi on, hoće Serafim. Serafim je koga igumanija
Vređoći kroz očak i sad. I on će da ima zameno ko Bog da. Pa sigurno da će mlad. Pa da bome Došao. mlad. I da se skupimo svi. Ja, svi, kogod bi još kogod hoće dođe i da normalno kogod hoće nek dođe ovi jadni koji su znaju da hoće dođe u vole, u manastir, dođe. I da šta da nam bude najsavršeniji. Iz ljubavi jedna druga da pravimo veći. Mir u duši i mir u kući. Pa čim ima ljubav, tu ti je sve i mir i sve ti tu. Iz ljubavi sve, ljubavi jedna druga da prvo poslušam. Iz ljubavi ja prvo njemu dam dede pa posle ja. Iz ljubavi prvo ja, a iz ljubavi čim vidim da se muči, iz ljubavi brzo potrčim u pomoć. Hajde, Filipe, prihvataj se. Evo, mi sam I sve tako iz ljubavi da radim. Mnogo započeo, čast umrli njega je. Pa dobro, mi će radimo naš čas. Oni će da pripreme sve. Moje zdravlje ne odgovara. Zamenit ćete drugi. Ima tu naš pet. Pa i moje ne dovolja, vidiš što ja borim, dva štapa, pa ne dam se. Ja te da umrem malo preko tebe. Pa treba je a da te ja nisam vezao, ti bi umro, nego ja te vezam, ne odeš, to treba da slikam ovdje. Sredi oče. Ne osti. I zato te sačuvamo lijepi, oči Filoteje. Evo, sad ću ja da snimam. 28. Viš kako puk vojske ide, čuje da Evo i sve tu se naređali još anički kaliber. Deki nemoj. Gde si moja Vero, a gde si mi ne odi ovamo, ja sam rekao, boli me noga, odi bliže, tebe ne boli noga. Hristos posredi nas. I da bude... I vovek vijeka. Vijeka rođeni moj. Sedi tu pored mene. Ajde čekaj, izvini, pozdravi se tamo. Da mi možemo, hvala Jerdi. Otac Sava. Evo ti ovaj. Koji je ovo? Ima vide ovaj. Otac Jakov. Jakov. To Vladika Valerijan. Jošanički kaluđari. Jeste. Petoro. Da si ti predložio negdje da se svi skupimo i da jedan manastir ima. Otac Neofit, ona jadim bedni. Neofit. Iz Jošanice, iz Jošanice. Ko znaš ti onoga Neofita? Aha, to. To je taj. Jel nije se promenio? Jel nosiš ono? No, kako da ne nosim ovo dok. Budi ovdje, da te branim i čuvam sebi. Kame Snio. Snio. Da te branim, odi kod mene, odi bliže mene. Ne smem blizu. Odi, nisi moja rajska duša. Hoću da te zagrlim. Evo čega. Tako da ću te zagrlim. Ja znam da čega. Bog mi te dao, a ja nisam umeo da blagodarim Bogu. Nisam umeo da Ali blagodarim. to može biti tako i trebalo. On bio hodeničar i ja sam U Jošanici kad sam na mjenica došla za ovo delo, Znam, a ja bio ceo dan u vinogradu radim. znam. Ja potražio od tebe malo leba, nisam imao. Šta ste ime tu? A ti kažeš ovako, ja ću tebe spremim super kuvaricu. I evo došli super kuvaricu. Gospode spasi. Evo vidiš, Tako bi. i ostvarilo se. I ovaj sve snima, mora mi sestrama dati jedan taj. Evo će sve. Ništa ne biva bez Božje volje. Jeste. Sve sa Božjom voljom, kaže ni dlaka z glave čovjeku, to mi svi sve znamo. Ali ja se čudim, veruj mi da sam sebe se čudim, što nisam mogao da se snađem. Uopšte se tamo nisam mogao snađen. Uopšte. Ne samo s tobom, nego s nikim. Pa šta radiš? To je, ima klica greha koja vlada u tebi. Da. Znaš ti kad si drmao, napijaš se pa drmaš onu kapiju. Pa da vidim da li jaka, jer nam čega treba da vam se... A ja rekao šta to radiš?
kaže, nisam ja, kaže to, kaže đavo. Znači da si imao neku kresu đavolju kod tebe. Jeste, oče mu se. I oče mi se, pa ja ti pričam, da li je kaplja jaka, a ti nisi me pogrešno shvatio. Oče mi se, pa ja drmo kaplju, jer kad ti popiješ kilo rakije, ja popijem kilo rakije. Pa udorimo na kapiju, da li će da izdrži? On radio u celu, za 5 cela radio. A ja to probao. Evo, ote sad. Ja to probao. A onda sve se kaže, dobro, kaže, ja ako popijem kilo rakije, ja bakar na znoj mi izađe. A de tebe, kaže, kilo rakije. Eto, šta ćeš kad ostane dva sirote, dva mučenika ostanu, dva prepostavljamo je tamo, ja, to nemam da pričam. Ali šta je bilo? Bilo je, sad bi umeo drugše da radim, ali drugše će da ispadne, opet ne mogu početi. A on bio vodenšer tamo. Ne, mi moramo prvo filoteja da pridobijemo kod nas. Onda smo skupa, onda može otvoriti manastir, dok on ne dođe iz Amerike ništa. On je kazao ovako, ako se ne složite ovdje, ne nađete manastir, ja neću. Ja tebe, kaže, vodim, dolazim specijalno sa Kanađanima i vodim te. Dolazim helikopterom, kaže, i vodim te. I još pronađi mi, ne, sad su sašli dogovorili, neću da Tako kažem. rekao filoteja. I onda helikopterom vodimo ih, i onda ekspresno bežimo beži odavde. Ovo je ti tako mi kazao. Nema mjesta nigdje bez Boga. Svako je mjesto Bog ima. Tako je, rođen je moj očemce, tako je. A da čovjek bira da traži neki lakši posao, Hristos nije car, on kao car, Bog, pa je otišao preko sve na krst. Znači, ovdje na zemlji ne traži uživanje, Tako je, rođen. nego traži mučenički život. Traži, radi što možeš i trudi se što više možeš. I čekaj onaj dan kad doće. To je najlepše. To je najbolje o čemu se rekao. Šta ćemo, o čemu se rekao. Mati Marina, sedi ti negdje ovdje. Je. Onda neće nigde. Svaki dan. Sjedi Nema Svaki dan. Nema svaki dan. Moja mati Marina, i ko zna da li će da bude? Pa to je. Ko zna kad? Bog zna. Ali pogledaj kako sunce i čovječe. To je nemoguće. Lepe fotografije ispano mnogo lepo. Kako nije to? Samo nemoj da je... Sedite, Nemoj da je Sedite malo. Neka. Nemoj da... Tako je. Vas dvojica tu, njih dvojica ovdje, mi ovdje. Ovo sam dao za Prave. stare ljudi. 200 evra sam dao za to. Prave se važne. A nije prevažno, nego oni ispočasti. Oče, da nije bilo... Zahvaljujem, ali kao stari ljudi treba da sede. Oče, da nije bilo A tvoje... ti si stariji od mene. Oče, me ti sede. Nije malo. Koliko imaš godina? 80? A 23. rodim. 80? 35 otac. Uzeo sam 9 sad punim, imam od nove godine. 13 godina si stariji od mene. A ti beli, a ja crni. Ja 35 godina. A što si pogledao crnim, tebe kuci išao. Citirao ga Gumanije. Gospodi spasi. Evo ovako, pošto sam ja i otac Melkizedek zajedno tu, onda ti oče sedi tamo, ili ako hoćeš otac Melkizedek pomakne ovdje sedi on. Evo, može ovdje, evo ovdje, oče. Evo ovdje, ima ovdje. Dvojica tu, brate, dvojica tamo i jedno. Čekaj, ja ću ovdje kod tvojeg otaca. Čekaj, oče, evo ovako. Evo vam ovdje sedite na to. Ti sedi ovako rekao. Oni su Amerika, a mi smo Srbija. I samo se ovako Ne, pregovara. ovo je Amerika. Amerika. Pa sad ste mi nekako pobegli. U Badrici klinici Amerika. Čije ovo je od tome? se novci Nije čije ovo kafa. Moja. Joj, mati, pomaže Bog. Evo smo, hoće mordarije u Kamenicu. Mencu. Kamenac. Dobro. Hvala, mati Gumane, odavde do blagoštenja.
je rekla da vidimo protu Dragoslava. U bolnici. Ali vada, jesu. Je. Ali, Opa. oče, a mi odavde idemo u Ljubostinje. Ne može stigneš. Dobro, idemo u Ljubostinje, pa Pa kad, slušaj, imaš ti možda pićeš kad dođeš. Evo, ne, idemo za Ljubostinje, pa kad se vratit će... Moramo da... Moram ja ovako da sastavim i Srbiju i Ameriku. Iz daleke ste sastavljeni. Ovdje blizu, pa to smo kako. Ma idemo mi sam kod moje steke u Ljubostinje. Veruj mi, 2 put sam 3 put išla mati Kristina. Možda Kad god je pričala za Filoteja i za tebe, ona je samo sasudila. Kada slušaj, neću da te više slušam. Moću se dignem. Kaže, moj oče neofite, ti ne znaš mene, ja te razumem srce tvoje i dušu tvoju. Kaže, ne mogu. Može, šta ste vi učinili i koliko učinili i dali? I ona kaže, pri kraju života moja majka nije mogla da bude mirna, nego morala da bude šutnuta u Ljubostinju, gdje nigde nigla i da ostavi Jošanicu i da ja vraćam mrtvu Jošanicu. Šta kažemo, mati se sina i ja mrtvu. A ja sam, kad sam dobio starešinstvo, znaš, i to dobio manastir Svetog Nikole, to je manastir. To nisi trebao da pričaš. To nisam trebao pričati. Ima zapisano. Pazi, pričao ja, ne pričao to ti tako. Ja, on priča isto. Gledaj sad ovo drugo, još crno. Dobio ja manastir Svetog Nikolu, ni puta, ni svetla, jadan dođem i ovako činim, izuvam se, a oni tamo idu čizmama, izuvam se, razum izuva noge. I onda ovako pipam. A ona kaže, opša kaluđeru, napipat ću sa svetla, ja pipam dupalim siroma svetla. Kako je to muka? Evo ovdje ima. Ja ću poslušati. I ti hoćeš to? U tvoje ruke šećer sada. To da bome, to da. Hvala, oče, dobro. I moja te mati imala možda, verovatno da imala neko iskušenje i nađe nekoga. Izvod. Ja, nema. A moraš možda sa kamerom? To je pravo vaspitanje. Hvala, oco. Hvala. Evo da, oca Savu niste. Imate mnogo više, oni stvar pričaju i ne dostane. Nismo čuli, da morate ponoviti da snimim. I ona zamisliti, verovatno je platila ili nije, ili to pobožan bio mladić, neki 30 godina. Uzeli, zamisliti, niti me pita, dobro ušao, nije ima telefon, nema niča, onda nije bilo mobilne, ni niča. I ona sirota pita, kaže, može u svojinu, može li, kaže, ovim kolima Mercedes, 8 metara dugačak i širok Mercedes. A ja mojim fićom ne mogu dizati, nego ostavljam fiću, ostavljam u selo dole, a ne mogu da izađem ovamo. Ne veti, Bože, kakav je bio put, jer sam nek sveg zna. I što to kažem ovo, i ona sirota u tim kolima krenula. Jao, ne daj Bože, kakve su njene muke bile. Ne daj Bože, a ja siroma bio u mukama, radnici rade. Mekli se deku, kazu bude kod radnika, on bio kod radnika, kaže ovako radite, a ja kad završim moj posao, ja ću da dođem. I otišu to po selu, radi s drugim ljudima, ovi ostali lijepo gore sede, lijepo i razgovara, žene vode, a nem tam da Bog nema muškarcom, sve žene kopaju. I sada i pričaju, vrište, pričaju kako je Melkisedek muzo kravu, pa kroz prošću daj neko tam mleko, pa izigravaju, a ja stava pa prisluškujem ovako, pa pomislim, eto ti vidiš da čeka se došao. Pa onda kaže, moj oče, Melkisedek. Što me ne... Znaš ti ja od čega sam ja dobio te kraje? Čekaj. Od jednog praseta ja sam To znam, to je za svaku pohvalu. Ovdje preciznjava. Za svaku pohvalu. Dobro, znam. I nema ga. Da pojače to. I ja došao gor, ja od ono ruča. Šta ste uradili? One, da misli, od jutra do ručka, samo pola reda iskopali. Po pola reda, Ja nakon sastavljaju delne sve, kaže, otišao jedan čovjeku to, rekli da denu senu, onda vam pomogli senu. Pa rekao, tada sene sam rekli da kopao vinograd. Pa kaže, sad će on doći. Dobro, ja ću on čuti. Ja tu nabio, znam da će ne doći, a ne kako da ga zovem. Treba da idem peške dole da ga zovem. Ja onda čuti. Dođe užina, njega nema. One pokopale,
dve one brazde, dve one i treću Dva počeo. reda. Dva reda i treću počeo. Demek se, kaže, jedan čovjek kazao, kaže, neće on da dođe, ako može, stiće na večernju, ako ne, kad on stigne, on će, bit će ujutro na jutro. Jao, ja se naduo, znaš kako, ovako za mnom. Kad ja dole, mati Hristine, jao, onaj crni Mercedes, Evo, Svetom Nikoli, stojno. šta bome, sad je zamazan u blato, u ilo. Zamislite da jadno se vratio, onaj mladić išao, tražio traktor i traktor ga vuko, da ga uvuku u manastir. I čeka traktor da ga posle svuče dole. Jao, i kad sam vidio, rekao, jao, mati Hristina, jesi ti normalna? Ona kaže, nemoj da me pitaš što sam neofice, jao, da sam znala, želila sam da te vidim dođe. Pa, kaže, pa jel vidiš ti čoveče Boži kako rekli da može, da vidiš su neki pokvarnili, pa čim si pošao prvu rupu upala, čoveče Boži ti treba se vratiš, kaže, a normalno ima onda jedan presek, pa dva preseka, pa tri preseka, pa četiri preseka da je presječe voda, to četiri, a gdje su rupe da ne pričaš? I da ti ne pričam. Ej, kratak je dan, mora da idem. Sam da ispričam još ja nešto. Pa ima da ručate. Mati, ne možemo da stignemo. Nemo. Nemoj mi se Ćemo da ručali stignemo. tamo večera. Jo, žurimo, mati vesela. Ne, Mati, moramo Nemoj. da obiđemo i Hristinu. Žurimo, mati. Nemojte. Da ispričam ovo što je Samo neka dođe sestra, da se najinteresantnije. slikamo. Dragi sunce, daj da se U Jošaniću šta je bilo. Aha, Otac Melkisedek uprego kravu i konja konja. i orla. To je živa istina. Sve se živo čudilo. Jel da, hoće mi se reći. Konja i kravu si uprego. Da Ti orao. čore. U Jošanici. U Jošanici. Imali smo konja, ali u Svetom Nikolu nismo konja imali. A to u Jošanici. A u Jošanici orao si sa konja i kravu. Uprego. A možda nije bilo dva konja. Nije bilo. Nije bilo ni dve krave. Samo jedna krava. Gospode. A gde si ti bio? Pa tu sam bio malo. A znaš taj onaj konj, Arkadija, izbacio ga na stavu. On ga vozio, nosio ga i šteplja, Kako a kad zvaš? bilo pljoštalo, on ga... Kako se zvaš onaj konj? Dosta. Kako se zvaš onaj konj? Hvala, bre. Lava, je lava. On kad te na njega pouzbo dolako. A tebi ti majstor krava i konja. Ma stići ćemo, ima vremena još. Pa mi imamo pola sata, ni sat nemamo do Ljubostinje. Moram da idemo. Idem. A posle možda idemo kod oca protiv u bolnicu. Pa imate vremena tam što odgo okolo. Jani, pa šta ćeš ti nas dvojicu da staviš ovdje? Ne, idemo u Ljubostinju. Ti tako bruk. Kad nas vidi Hristina. Mama sam te zvao sam, a nisam znao, zato sam te zvao. Da sam, tačno se pretkazivala, nešto mi se pretkazivala, da dođem ovdje. I rekao sam ovako, mati, neću više da se, a dobro čega što znam da si prepuna posla, prepuna sve, još i samo ja treba sa sobom razgovaram. A ja si roba tamo sam, onda rekao, kada da zovem mati, a redko kad sam mogu da ti dođe. Sad, hvala Bogu, izgleda da mati ima pomoć, pa onda uz telefon tako. I rekao, mati, i zahvaljujem ti se, mati, pre svega na onom Kreni ovako razgovoru. tebe slikaj. I zahvaljujem ti se, Ma mati, nema na veze, ma nisam ja bitan, vi ste bitni gost. Ja prvi u Gostinju. Ti ono bolje ko se prije. Hoću da nam... Kažu da dolazi da se ne zna, da negde nije tamo. Da. Negde ni na Mati Hristini. Imam ja, čekaj. Ćeš ti da ja? Čekaj, ima telefon. Imao 3 radna mesta. Daj Pomaži fototeju, Bog. daj fototeju. Vodanica, štala i bašta. Evo sam u kamenu, ovdje umara se Moj kamenu. brat dođe kod Orasa, Da, u kamenu. aj neću da nosim tuđe. Ajde, u Maradinu, šta je, pričamo. A?
U živija se piše ono što je dobro, nikad se ne piše u žitijama. Nisam ni poznao, i ona nisi javila. Inače uvijek ima i sablazni i grehova i niko nije bezgrešan. Dobro. Jer Kad se vratim večeras, ću da je pozovem. Znaš, hoću slađem. Ajde, zvolim iz Švajcarske. je li u manastiru ovaj? Vidi gumanija, ali u manastir bre. Sad ću čekaj čovječem Bože. Može sve ti drugi, još ko? On nije vidio dobro. I ti su drugi. Svega neka švajcarskinja koja je bila kod njega u gosti. Dobro, jer možda idem ja. Ne Ne možete, ne dam. Slikamo ti skupa. Samo sad da javi da se slikamo, da imam fotografiju svi, hoćemo sve. Mobil nije, dudan sviknica. Pa uzdi. Svikni, čekaj. 0,30. Bruje tiho zvučna zvona, javljajući mi glas. U Slavopoj Savona, Hristos sebi zove nas. U Slavopoj Savona, Hristos sebi koji se razgali protiv. Ja spremio čovjek tu iz sela, spremio me da osovina, 2 osovine, po metar i oko 3 metra. I to je neko podne ovim. I sad sam ja botao, neću da pravim. Nećeš. Ona u put. Marina. Moj oče, nek ti se dete. Brojenice, to je lepe ručice, brojenice, ručice i samo sedi i moli se Bogu. Dosta je bilo rada, dosta svega. Blagodari Gospodu, što te Gospod dobro. Pomaže Bog Marina. Misla te dere čuje čak u nama. Mora. Bog da te blagoslovi, ja grešnica fin i otac Neofit. Čekaj bre Marina. I otac Neofit da te blagoslovi. I otac Filotej. I otac Melkicedek. I otac Sava. Sve kaludjeri još sam... Isključi. Što pričaš toliko? Eto, vi vašeg igumana zadnjeg spomenuste, oče. Ovaj se napije se mogo sastavite ljude. Oče, vi igumana vašeg zadnjeg pomenuste. To samo pijan čovjek možda sastavite ljude. Gospodi spasi. Vidite mati Kristina, šta je? Vidite samo mati Kristina, tu dolazimo. Da, Bome bre čovječe. Ona Oj tako ljudi. Joj moj lepi. Dej sastavi, a to ne može sastavi niko. Odmah slušalicu bacili, to je nemoguće na ovoj kugli za Mačkoj. Nije dostupna, kaže ova Marina. Eto, vidiš. Čekaj, ma mora da bude dostupna. Nisam pričat, nego kaže, da li tu imate gumanija, došli bi ovdje je otac, kaže, ovdje je otac. 5 kaludjera. Jakov i otac Filotej, hoće da dođemo tamo, jer tu mati. Tu mati ništa. 5 kaludjera i mačka ovdje. još. Ja znam. Ja rekao lepo dajte uzeti neka ona javi, a vi javite. Evo sam ovdje u Kamencu. Da bome, dolaze 5 kaludjera kod tebe. Neću ja. 5 kaludjera. Neću ja. Neće, otac Mešteja ne može. Nego otac Neofit, otac Filotej i otac Sava i ja, grešni Serafim, Jakov. Evo ga ovdje, evo ti Filoteja. Pomaže Bog, mati blagoslovi. Vidite li tamo ih bili Kristina, begu manija. Daj Bože, daj Bože. Pite da je to. Eto ništa, sad ćemo da se ovdje slikamo i čim se završimo slikanje, ovo je turneja, Bog dao da se svi sastanemo ovdje. Amerika, Srbija. Amerika, Kanada i Srbija. Vidite li igumanija tamo? Igumanija.
i ovdje u manastir. Pa nije za igumanizam, ima I ti da- El Mati tu, Kristina. Tu je. Kad? Pa sad će da pođemo kroz pola sata. Recite Mati Kristini da ćemo budemo za jedno A? 45 minuta tamo. Odmah prije. Iz Kamenca. O, mi smo stigli pre jedno pola sata ovdje. Previše. Malo. U manastir Kamenac. kod Gruže. Kod Gruže. Ja. A Mati Hristina Gdje su ljudi lopuže. Pa mi smo zvali pa ne možda je dobijemo. Onda dobro vi kažete da mi dolazimo, da će da dođemo. Pa kako mi se ne, znaš da je ovo će košta 1000. Dobro, s Bogom vidimo se, ako Bog da. Kad je najveća muka, Hvala. pocrka i osmeja. Kad najveća muka, Bogom. pusti ovo će pocrkati, da li je ovo moguće, ovo sunce lepo gleda pa se vidi. Kako ovo isključuješ, bre? Vidi, je li dobro? Šta kaže Marina? Pa kaže, bili su lekari pregledao. Aha. Bili su tu, šta? I kod nas Da nije bilo. bolesna. Možda je bolesna. Nije onako. Ja, oni se šale, šta da Ajde rade. da mi, da se Gdje je slikamo. najljepše da se namesti slika? Ajde, gdje ima sunce, gdje je najljepše? Ajde, gdje je najljepše? Gospodi pomozi. Znam, češem. Moja. Sada mi ljudska malka na pošao. Mi samo ti si kavaj. Ajde, prvo da se slikamo, Mati. Mora prvo Sigumaniju da vidimo. Majte blagoslovite. Evo stari Kaluđeri i Jošanići se skupili. Jošanički kaluđeri, sve. Jošanić. Jao, lepi moj, lepi. Jošanički Kaluđeri. Lepi moj, kad ste mi došli. Bogoslovi, oče moj, lepi. Evo i ovo sam da dva štampa. A ko je ovo? Filotej. Filotej. Iz Amerike, Čigana. A Neofi tvoj? Ja, ja. Bili kad mi se reka. Zao me pre neki dan. Ja,
tamo, mene bacaj te štapove. Oče moj, ne baci te. Neću da bacam tapove, Blagoslovi. nego će u manastir idemo da još radi. Blagoslovi, lijepi moj. Otac nebesni, da mu blagoslovi moje mati Romanije, Ja da mene. blagoslovi sve vas, i da vam Hvala da ti, ljubavi, hvala ti, daj i Bože. da da neke ptice, lepotice, da vam sve pomognu ovdje, da pun bude manastir. I da moje, Svima, joj, nemoj meni ruku nikako. hoću da ljubim ruku, ja Blagoslovi, ne ljubim oče, ruku, tebe. tvoju, nego ljubim ruku mučenice i stradalnice i radnice duhovne. To je ja ljubim. Ej, ne. Pa je, A šta je sa nogama? Kako se dopao, vidi. Kako se Pravi mačka Valerija, tako i mali. Ajde, oče. Gospode, Kako je? Hoćete prvo kafu ili ručak? Hoćete prvo kafu ili ručak? ja nis, pa Ručak. Posle ručaka. da smo zaslužili ručak, da to znaš. Jesmo. Ja neću ništa govoriti, nego čega što Od Ženeve. Izvoli. Mi večniki putnici više ne budemo. Najmanje sam ja ovdje se pitam, a najviše treba se pita otac, pošto je gajio mati. Jedno gore imaš orla da snimaš. slobodno ne snimam, slobodno. Kako ste vi, Martin? Ste mi dobro? Hvala Bogu. I majci Bože. A, da ga i njega. A, malo sam odlasli. Pa bio sam ja oče ovde i bio sam i na konaku, slava Bogu. Bio sam. Brati. To je sestra iz sjedi tamo iz Makedonije, iz Skoplja. Jeste. Sedi oče. Čujem ja vam glas, ali ne znam ko je. Ja sam pilotej. Izvoli. Bio jedan sad sam u zime zaboravio, Ko je? iz Makedonije. On tako, ima sina u bogosloviju na Cetinji. Ovo ti je sestra krstana. Da nije iz Tetova, da nije. Verovatno. A? On je iz Tetova. Pa išao je u Ameriku. Ej, Ima sina mali ako David. Šta radi? Da snima i tebe sa kamerom. On je iz Tetova koja već staje u Crnogoru. Tako. A ima jedan u Rusiji koji je otišao, sad skoro se otac upokojio. Kako se on zvaše? Zatvoreno ti ovo. Nije zatvoreno. Kako ste vi oče? Hvala. Dobro. Kako Bog daje. Imaš bratije tamo, ko? Ima ja četvoro, dosta. Dosta. Hvala Bogu. I dao ime jednom Kristofa.
Da, znam. Jeli? Nisam ga ne Jesu sve ovo vidim kad braće će da ga što dovedem. na Sve. oca Ja mislim kad će da ga dovedem, pa brate. nikako da iskoristim da ga dovedem. Hvala Bogu. Braći Bog. Nema tako ne. Volio bi da, i liči na Kristifor, onako visok, cijelen isto. Vlasta ima sad da te vide na to. To su bili sve mladi deca, tako reći. Je. A, Je, ba, ovo je Đako Neofit kad je... ovo je neofit. To je ne. Ono ga znaš kao Đako. Đako. A, bio najmlađi đakon u Evropi. Je, da. Govor, kaže, ko je učinio greh, to sam ja učinio od Vladegora. Ne. Pre punoletstva ne može da primi ni monaški čin, ni, može samo da primi blagoslov za šteca, da peva za pevnicom. A evo šta sam ja uradio. Ja sam danas ruko položio i najmlađi je u istočnoj pravoslavnoj. Grškoj ispoljici, onda držao. Žao mi je što te govore, ali znaš kako je divan govor. Održao, plakao sam. Ali i to je zbog čega što je čudo. Samo jedno. Ko se nije poslužio? Nisi ti. Vlast. Hoću, evo sad ću. Joj, nas, svaki dan. Svi grešimo. Mati. Blago vama ako vas ne diraju. Svaki dan. Svaki dan potišta. Svaki dan nešto. Juče, od ujutru, valjda, do posle podne, pred mrak. Ceo dan su snimali. To turisti? Nije. Sarajevo je televizija, a za satelit, za celu Evropu. Nema, ništa se neće sakriti. Zbog čega? Kako? Mi ne znamo. Su dobili oni Jeste, pa vladika i šalje. Odredio namjesnika iz Trstenika. Doći i kod nas. Namjesnika iz Trstenika, da on sa njima ceo dan bogoveti. Mi jutro smo neki akt dobili od Vlatke, ne znam šta je. Šta su dobili? Akt. Daleko bilo, ovo Ne je znam. ovo je strašno. Ma svaki kutak gdje je bilo, a u crkvi, Snimajte da se poslužim. pa ima freske, Da se sve ja da poslužim. poporine, Snimajte. sa onim svetlima i onim čudima. Daleko bilo. Ovo nigde ne. Strašno, više nego strašno. Više. Strašno mnogo. Ne znam. Nema, pa gledate preko sajta, tamo koji ima sajt, mi nemamo. Ima Ljubostinja. Non stop samo piše Ljubostinja. Ljubostinja. Hristina, stara, Kaže jedva, Ljubostina. gledaju što pre, kaže, Da je Sarane. unište Da. u Ljubostinji sestrinstvo, naročito, kaže, i Gumaniju Hristinu. Tako čuje to. Eto, tako piše. I jeste tako. Ništa im ne smetamo, ništa im ne diramo, ali ne vredimo. Krivi smo što smo živi. Da, Jeste. zato što smo stariji. Smete. Kaže do Betine. Pa dobro, mi ima Betine, ali otišli smo tako reći deca u Da li manastir. će oni da ostare, da li će oni da ostare. Vidite moja mati, da govorim ne znam kome, nemam što da govorim. Ali ja hoću samo se obratiti moje mati Hristini. Zašto se njoj obraćam? Obraća se njoj ako možda me malo razume. A ja vjerujem da me razume skroz. Sad, ona ni malo nema svoje krivice. Zašto nema krivice? Što sam nad sobom imala starišinu i morala da kaže sam što god on kaže amen. Ili ako ne kaže amen, onda on radi izađe iz manastira. To je. Nema druge spasa. Jeste. Zašto je sveti vladika Nikolaj Velimirović? Ima sobu tu. Zašto je sveti vladika Velimirović Sigurno. bio i kazao ondašnjoj igumaniji jednoj i drugoj i trećoj koje da su bile 2, 3, ne znam koliko su imale onda, i drugim monahinjama, mati moja mi mora da osnujemo kao što kod katolika ima osnov, da osnujemo kao što sad je osnovali ove kuće, kako zovu kuće, Sektaške.
zaštite ove, kako se zove. Sigurna kuća. A, sigurno. Sigurno kuće, da. Sigurno. Sigurno kuće. Zašto? A onda ne kaže, da ostanemo, kaže, dečje obdanište. Da bude u jednom manastiru u ženskom manastiru žensko dečje obdanište, u muškom manastiru muško obdanište. Da se deca vaspitaju i to će, kaže, tu ljudi neće mnogo daju, ali kaže, ide vrijeme, da će toliko da bude strašno razvod braka, pa će deca budu na ulici. Pa kao što jesu. Jest. Pa onda kaže, čim tako bude na ulici, odmah da mi osnujemo, ne da nas čeka država, nego mi unutra, episkopi prvo i naš sinod, da osnuje jedno, prepostavljamo kao jedno starateljstvo, jednu ekipu koja će to da vidi. Prvo da smiruje brak, da ne bude razvod braka. A ako ne može, nek deca ostanu van i nemaju, onda da se zamole da deca, da jedno ode ovamo u ženski, a ovaj ode u muški. I da i bude pristup nedeljno da dođu na službu i da vide decu. Vidiš, pogledaj kako dvoje, znači idu na pokajanje, ako se razveli se, da vide ko je kriv, pogledaj. A deca su uvijek to odbrinuta. I deca se vaspitaju da imaju sve, da crkva odvaja, sveštenici da odvajaju, ako ne može, nema decu, koja god nema decu, da ima pravo troje, djece, četvoro, da ima da budu njegova deca. I da onda držu tu, i ta deca da odrastu i tu da se školuju. I kad se ta deca tu i školuju, koje bude dete? Koje bude dete? Nažalost. Koje bude dete naklonjeno i darovano za crkvu, neka bude pop. Ili nek bude monah, ili da bude monah. Može, Mati. Ili monahinja. Ne Vladika Nikolaj, siromašnu decu. Probajte da skinuti. I tako da crkva to. I kaže crkva, ja znam da crkva nema. Nema ni manastir, nema sad. Deca sa Vladikom. Sve su oni tu, a? Deca i sestre i Vladika Nikolaj. Sad su sve komunizam. Ali mi mora da odvajamo od usta. Da ubedimo naše monahne i naše monahinje. Da moramo da odvojamo od svojih usta. Ako danas treba da pojedemo jednu jabuku, mi da pojedemo pola. Pola ostavimo djeci. Zašto to? Zato, kaže, sutra će dostaraju mi. Pa će oni da budu mi sad njih gledamo. A oni će da nam posle uzvrate da nas gledaju. I tako će živa kuća da bude. Ako mi se samo zakružimo i čuvamo se od komunizma i ne borimo se, jednog dana će, kaže, oni da osvoje. Komunizam prođe, ali ovo gore nastade. Pa znaš šta je kazao? Ovo je sad crkveni komunizam. A znaš šta je kazao Broz? Znaš šta je kazao Broz na samrti? Ja sam, kaže, završio svoje. Ostalo je još malo. Ide za mnom moj sin Slobodan i on će da dokrajeći, a onda poslije samo će se porušiti. Ovi samo neko otvore granice s Kosova, eto Albanije, eto i tu. Vladika Nikolaj rekao, kaže, Tito je Tito, ali mene je strah posle Tita šta će da bude. A oni kažu i posle Tita Tito. Da. No ovo je crkveni Tito. Sačuvaj Bože, crkveni. Ma kazu, ne da Bog nikome. A mi što smo živjeli u našoj eparhiji, ne da Bog nikome. Tek početak. Da. Sad mu je, ali kod nas nije vladika vlast. Ne, sekretar. Za nekoliko mjeseci. Kak i đakon, on je sad Stavropol, on je sveštenik. On je dobio već gotovo. Završio. Gotovo. Sve. I ovo da dovršim. I ovaj vidiš. I mi smo se tako, ove starešine koje su bile, oni su nisu to shvatile, mi mlađi, evo ja znam po meni, zašto sam ja, dobro, od oca Kristijana sam otišao, to je velika priča i neću da u to ulazim, jer to je rana koja nikad mi nije prebolela i ostaće večito. I ostaće na najsvedanost. A za oca Iguman Danila prepostavimo, zašto otišao njega? On je toliko dobro, on je rajska duša. Ne kaže, oče ne opiti. Ja sam bio starešina Žiče, ti si možda prošao kroz Žiče. Ti ne znaš šta je Žiče. Ti si, kaže, u jednom osičnjaku. I ko je ceo dan može, on jedva čeka da ode negde, da ne bude više u toj osičnjaku. To ti, kaže, narod, to ti ne opisam. I ja sam došao ovde, nit mi treba put, nit mi treba sveto. Tebe, oče, ne pita, ako treba sveto i put, ti idi.
A ja meni otac Hriste kazao kad je premestio. Kaže, oče Neofite, mi te premještamo, ti si moje dete, mi te premještamo, kaže, privremeno. Da pomogneš ocu Junu tamo, jer nema nikoga, oni dva starca, samo ima dva starca, nema nikog mladog, a on u parohiji, kaže, ti da on pomože. Ali pod uslovom, oče Neofite, kaže, da ne smiješ da projedeš mas i mleko. Ovaj mas i meso. Ako budeš to projeo, onda znači više nemaš I ja odem kod oca Igona kad dođem, kad sam došao s akta, njemu kažem, ako ja sam sužen, što ne jedeš oče? Ja ništa ne. Ja sam leba. Što je rekao samo sol leba? A oni normalno tamo kuvali tamo, šta znam, piletine, šta je, neko ima mesa tamo. Sam ja tako. Što kaže ja? Ja rekao, znate šta, ja onda lepo ispričam. Kaže, kako ćemo sad, kaže, oče Neofite, a tu bio je jedan starac, neki Nikolaj, bilo Nastas ime i neki Božin, poslije je David. Kaže, šta velite vi, da li možemo mi dva pravila, dva tipika držimo? Sad mi jedemo meso svi, a on sad donosi drugi tipik. Vidiš da mu Hristibor rekao drugi tipik, da ne smije da jede meso, jer ako jede meso i mas, on nikad se može vrata. A ovi se ovako gledaš jedan na drugi, pa kaže, ne unosi on tipik, on sam, kaže to, kaže sam. Neka ga, ajde ga, kaže, pustimo, neka ga sam. Pa ko će, kaže, da mu sprema? Ma kaže, zna on, naučio njega Hristipo, sve moguće preko dođe da ga postavi. Da sprema. Da ga postaviš, kaže, sve, i u mlekar, i u kujni, i u crkvu, i svud, kaže, ovaj malo slobodni Nikola, što je bio Nastas. Ja vjerujem da poznajete, vi imate onoga Nastasa, vjerujem da poznajete, ono što je i stoljeca. Znam ga kako. I tako, dobro, kaže, jel se slavite vi slavnost? Kaže, jel oče Neofite, jel vam dovoljno, kaže, jedna flaša zejtina nedeljno i da vam dam pirinče, ovo drugo uzmite sami, a zejtin, kaže, poslije, evo imaš 3 šerpe, to su, znam se, tvoje šerpe, ovi nećete diraju i tako sve. I ja sam srećan, ništa ne znam da kažem. A ja mislim za mjesec dana, dovoljno mjesec, ma nije, kaže, za mjesec dana, a nedelju dana. A ja znam u Jošanici mi 10 kila lonac, nemaštinja nema, a to Hristovo daje jednu flašu žetina i da kašiku. I kaže, kad cipaš ovako, kad ono počne da se već kuva blizu, kaže ovako, Aliluja, aliluja, Gospode, pomisli. I si pogo kašiku, duše malo veća kašika, nije kutjača, ali malo veća kašika, nije ona što se jede, ali malo veća kašika. Malo veća od one što se jede. Jeste, malo veća što se jede. Eto, to ti je to. I ovo druge, mete sve druge mirođije, ja što lepi, onaj zeti samo zamiriše. I jedna kartica brašno bilo. Bilo i kod nas, to isto ne bojim se. I to jedem ono. Kad došao? I ja siroma se sve nado i jednog dana, to je 2 godine, ja pitam u Svetomskom se, oče, ne mogu više da držim. Ili da se vratim i ja moram da jedem meso. Ne, kaže, još samo mjesec dana, 2 mjeseca, izdrži. Ja izdržim opet, dođe 4 godine. Ništa ja. Kaže, samo što nije vladika, nemoj ti, samo ti drži svoje. Jednog dana dođu gosti, znaš, i sad ja spremio svoje, znaš. Sad sjedim tamo do igumana, koji je ono goste redno, sad ja posebno, donosim onaj posebno. Što kaže, ovo jede otac Neofit? Kaže, nešto nije posebno. Ma pusti, kaže, ima, kaže, neke zube, šašave tamo, pa kad mu zapadne, Nevena, donesi čačkalice, zapala da niko nije mogao da jede. Ja nujem to da izvedem, a kad je to izveo smijeh, da su popucali od smijeha. Od onda ja rekao, pa neću više da jedem ja čorbu. I onda ne jedem meso normalno, nego jedem ono što, oni pojedu meso, ja ono posle što ostane, da čorbe. I posle tako, posle šta je dalje bilo, ne da pričam. I tako ti to je bilo šta je bilo i ne povratilo se na mene i ne može više, nema kuta. A može još gore da budem, a ne daj Bože. Sve gore nema. Kako je u Americi, oče? Meni je, hvala Bogu, mnogo dobro. Moj vladika dođe i služi večernju, ja ne mogu, a on služi on, a ja malo pevam za pevnicu koliko mogu i opet da tebi pomogu vam. Ma dušo čovjek. A liturgiju ujutro? Ne, kod nas se služi preko nedelje kad je praznik,
Subota, ne? liturgija u 9 sati. Kad je nedelja, onda u 10. U 10. A počnemo Naručak, izvolite. Počnemo jutrenje u 9 i završimo do 10 dok počnemo liturgiju. Tako. Nima naroda da dođe. Puno, uvek su puno tako. Dolaze i Poljaci, i Ukrajinci, i Rusci. I Grci. I naši Pola se Srbi. služi na srpski, a pola na engleski. Tako. A malo i na grčki i tako. A ruski? Ruski ne. Na slovenski. Ne slovenski. Nego na srpski i na slovenski pevamo. Stihire tamo. Da. I tropari, kondaci, blaženi. I onda tako, a subotom svake subote služi za upokoj. Zato tu ima oko 5000 grobova koji se ranjaju sve tu i tu. Ajde, otac. Onda su manastir provodi Oče! i krštenje, i venčanje, sve tu. Ja nisam da služi, a ovi izvole, brate, nek ja sam... Ajde, crna stigoveka, ajde. Ne pitamo odakle ti čisti si. Ajde. Tamo vi izvole. Ajde, polako. Nema čega, mene tamo kad dođe kući. Pogasi se. Uvijek je on taki. Pokaži tamo Grinu. Uvijek je bio. Ovi novo, ne mi s te strane, ovdje s ove. A ste u veliku salu? Ja moram to. Ali u veliku salu? Da idemo u veliku, a? Aha. Sad ne pucat ću se. Ja znam. Sad ću sam da sednem i da skinem. Da skinem. Sra. Da skinem. Ne mora, tam. Da skinemo. Hoće tamo. Ja ću da skinem. Ja ću da skinem, ovdje ću to ovdje. A otac Viltej, a ja ću ovdje, gospodi pomili. A pozvao se otac Sava tamo da sednete. Tamo. Dođi tamo. I ovaj bregaški mandrite sedi ovdje. Ovdje je otac Piloti. On je 18. Ne, ovdje je otac Piloti. Tako smo se mi dogovorili. A on ti tu već. Onda ja ću ovdje, a ovaj će kameraš. Otac Piloti je uz mene, znam po čega, on je moj pomoćnik sad. Jer ja sam kazao, zakuni mi se, kaže, evo u ime Otca i Sina, Svetova Duha. Toliko sam sretan bio što on kaže, da odemo u Kamenac, hoću, kaže, ti imam sliku, došao sam, ja znam kako je, ja sam bio u Kanadi, ja znam kako je, a ja sam u ovoj koši. Ja sam i podelio, rekao, u Amerika, ovo Srbija. Jeste tako, baš tako. I onda sam, obaću kada sam uz mene, onda budem uz mene, eto. Ne ti tamo, tamo tvoji, uzi ti mene, da je ja. Pa šta ćeš tamo? Ne, to je mjesto Svetog Oca Nikolaje, Milikijskog čudotvorca s jedne strane. On je iza, a poslije pred njega je Majke Božje. Mati Gomanija. Mati Božje Maje. Mati Gomanija se inače ja to da ću... Bože sačuvaj. Vidi da je ovaj od... Oče naši žijeći na nebesi, da se ti cimje tvoje, da pridi carstije tvoje, da bude tvoja tvoja jako na nebesi na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam neće, ostavi nam dolgi naše, tako že mi ostavljam dužnikom našim i ne uvedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od lukava, do slava Otcu i Sinu i Svetomu Duhu, i ninji prisni i vijeki vijekov, amin. Gospodi pomili, Oče blagoslovi. Gospodi se nevrneni, prisne ovo vijek vijekov. Izvoli ovdje, Oče, slobodno ako ti, tu tvoje mjesto, ako je samo... Gospodi pomili. Ima radi mene, evo ti da izvoli, evo ti. Ajde. Izvoli tu. Radi mene, ja... Sedi gore, a onda ti moraš proći. Ej, dosta s kamerom, će da jedemo. Dobro. Ajde pa, gospodi pomili, čete. Milosti Božje.
Ima još jedno. Posle nizu bilo sve. Potrljajte nizu to posle. Gospodi pomoći. Vamos. Nije te možda. Evo ovdje, evo. Evo ovdje. Evo ti je. Ja bio sam tu, a tu drugačije. Evo i mantije se celivaju. Evo, Vlatke. Šta? A ono bi sigurno spavat će se. Evo tu mu i frula oče i žezlo njegovo. Gdje on? A sad ćete vidjeti. Nije on bio frilaš, pusti kaj šta. Jeste, ali to je nosio i tamo svuda. On nije bio frilaš, ali vidiš, kad kaže otac Iguman da nije. Kad su najveće muke i kad dođe neko najveće iskušenje, on kaže, Gospode moje, tebe slava i hvala, kroz ovo su tebe slavili ljudi. I tu se kaže, sve smiri. Tu se smiri i onda ode, ono tako ode smiri, a dođe kada ljudi, ne dođe, ne ruče, ništa ne da primi nikoga. I dođe, kaže, i tako dođe. Kroz ovo se, kaže, Gospode, kroz ovo je slavili su tebe kroz ovo. I kroz ovo i tako lijepo ocjenja. I kada ocjenja, kaže, po sobu, i posle se svim drugim. I vladika Nikola Će da celivate tamo oče. Molite. Imam ja njega celivam, njegovu dušu celim. Nosim njegovu dušu u mene. U mene imam njegovo puno. Njegove stvari puno. Gospodi pomiri. I tu je to. Za vreme. Za vreme. Čini mi se, kaže njegova da živo, da mu bilo na isto. Krenuo da ga ovdje mu bio kret. Tu se moli vas pripomenu. Samo malo oči tamo da... Tamo ocu. Hvala. Kres hranitelj seja selenija, kres krasota crkve, kres care država, kres lijeda, kres angelo slava i demona jad. Воскресение Христово есть поклонимся. Господу Иисусу Христу, Сыну Божию. Присушено поклонимся Христу. Воскресение Твое полнеславие Ти, Господи, Бог наш, раз Ты имя, да знаем имя Твое имя. Все будет, Господа, Плана воскресения, распятого под этой смертью, смерть разруши. I ljudi mogu radi kroz vaskrsenje. Kroz vaskrsenje ljudi mi Vladiko moga. Vladiko moga Nikolaj. Ima malo stiku pijet sam ja bio u Leliću. Možemo i tu da si. A? Ovdje možeš vidjeti. Možeš. A, ovdje je bilo bilo. Prostite samo. Otac Sava. Možda ti otac Filotej dostane. Sad. Nećeš? Gdje? Otac Filotej. Evo ga tu ispred, celivo. Celivo.
Evo, gospođe, evo ocu vi malo. A? Vi malo da me zamenite. Ajde. Idite, vidite, vjerujte. Ljudi, ja sam ovaj što da imamo danas. Nasni. Carice nisi još. Blagodat, moja mati Hristino, Gospod nek ti da Oče, ne opet. snage i Blagoslovite me. Car nebeski, po milosti njegovoj i dobroti njegovoj nek te Bog spasi. Ti si bio u Jagodini? Nisam. Još nisam. Brale, moj rodni. Ja ne bih služite uvek krštana. A prezime Hristovo, ono sve ide. I Hristom se radujemo, vaskreso je Hristos moćni, razorio ad ponoćni. Vaskreso je Hristos moćni,